čekali smo ovo što smo sada dočekali 8 godina i kakve su tvoje očekivanja da ćemo igrati jedno leto? Pa evo prvo vam kažem, ja kad sam dolazio na dosta strana sam se raspitao o Radničkom kao klubu i kao gradu i koga god sam pitao sve najbolje su mi rekli, tako da sam na preporuku trenera Marijana Žikovića došao ovde i eto očekujem da što bolje rezultate napravimo u sezoni. Eto, prva sezona je najbitnija da se opstane u ligi, pa posle ako bude prostora za nešto više što da ne. Ja se nadam da se nisi prevario. Pretpostavljam da većinu timova znaš. Mi smo odigrali dobro ove tri trening utakmice. Verujem da smo već polako spremni za prvenstvo. Pa polako se spremamo i na treninzima radimo uglavnom ono što nam treba i to ne može se porediti i prijateljska i pripremna utakmica, ali nadam se da ćemo i prvenstvo nastaviti sa dobrim igrama kao što smo u pripremnom delu igrali. Kakva je atmosfera u slačionici i kakva su sveukupno očekivanja? Pa atmosfera je odlična, tu su momci koji su već dugo zajedno i na terenu se vidi da to štima kako treba, zna se tačno ko gde stoji i gde se kreće, tako da je sve okej što se tiče atmosfere i terena.